E sad još jedan detalj, malo pre ste rekli da je jedan radnik tu bio. Da. Sad sam prolazio, ima radnika na polju. Tu sad poslodavci, tu inspektori, tu kontrola. Šta je u svemu najvažnije? Da preživimo ovo vreme. Pa, tako je, ali... Vi ne možete da zabranite, ali možete da savjetujete. Onda bi trebalo i mi na neki način, ali je nemoguće da budemo pošteđeni. Kad ja uđem u kombi, da. Limeni, u, ako je napolju 40 unutra i više, 60. Unutra je najmanje 60. Jer mi trenutno radimo samo sa jednim vozilom koje ima kakvu takvu klimu. I onda mi, s druge strane, i to nam je opet štetno. Ja ovako zagrejana sednem u auto sa klimom, vozim se 10 minuta, koliko se vozim, zavisi gde je kućna i kako. I iz tog, kaži ga, klimatizovanog vozila izađem napolje na 40 stepeni, pa se opet vratim, to sve ne prije organizmu. Znači, to su velike temperaturne razlike. Isto važi i za ove ljude koji su po kancelarijama pustili klimu na 20, 23, 25, a izađu na 45. Pa se opet vrate, sve to utiče i ljudi se osjećaju malaksalo, zamoreno, imaju nekih tegoba. Rekao smo, ljudi ste i vi, imate li sad prilagođeno i vi radno vreme da su... Naše vreme je isto, radno vreme je isto. Mi radimo od 7 do 12. Ne, radimo po dve ekipe, radimo od 7 do 12, radimo od 12 do 7, od 19 do 7. Kod nas je to potreba službe, ne dozvoljava da se radno vreme nekako poremeti. Tako je, u policiji, tako je. Tako, da, tako je. Pa tako i kod nas novinara, ne mogu ja da biram kad će da se nešto desi. Da, i da odete na lice mesta.